nema novca već nekoliko dana, ne možemo da ništa da kupimo, jer ponekad ovi daju na veresi, ali koliko će da izdržaju oni? I opet oni trebaju robu da nabave i zbog toga. Sad nema ni u pošti, evo supruga penziju i ona ne može da podigne, ne znamo šta ćemo. A džabe što smo bile kad nema pare, sinko, i zbog toga. I zbog toga, ne pusto tu da ni pošalju i šta ćemo, iz ove kože u drugu se ne može. Nisam mogu da podignu ništa, nema para i mora se snalaziti čovjek kako ga zna i ume. Pošaljem čerke u Vranje pa tamo da podigne ona, pa onda da mi pošalje nekako pa da vidim. Uglavnom problem. Pa situacija za plakanje, pritisak, šta drugo reći. Najgore je biti pritiska. Kad ti ne možeš svoj novac ne podigneš i sa tim nešto, da priušti sebi i svoje porodice, šta reći. Drugo, ovo je šteta samo za samo Kosovo, za trgovinu Kosova, ali nisam svestan toga. Ipak to je veliki novac koji se slije od odgoja Srbije koji stigne ovdje.